Dobrodošli u emisiju Na točkovima i sadržaja za vas izdvajamo. Našu stalnu rubriku Šta voze poznati gost je reper Cvija. Mojito, pina colada, Long Island, tequila sunrise. Hey, ja, da vidim ruke gore, devojke, guze dole, uz ritam muzike, samo za vas večeras, Cvija. DJ Šone i ajmo svi. Cvijo, zdravo, dobrodošli kod nas u emisiju. Bolje vas našli, čao. Moram da kažem da nismo imali puno ljudi koji se bave tvojom vrstom muzike, odnosno rap muzikom, kako je to kod nas popularno, ili ti hip hop. Znam da puno vremena provodiš u automobilu i jako tebe nema toliko puno medijski po svim televizijama. Imate na svim muzičkim kanalima gde se vrte tvoji spotovi. Čak ovih dana kada sam pogledala, preko 2 miliona ljudi pogledalo je tvoj novi spot. Pa novi spot je oko milion, stari oko 2,5 miliona, da, jeste. Pa šta, to je ta vrsta muzike koja ovde i dalje nije toliko ispoljena u medijima, ali bit će vremena, dolazi sve na svoje lagano. Dobro, kad god te pozovem, ti si negde na putu, što znači da dosta vremena provodiš u automobilu. Da li si počeo da pišeš kilometražu kad prelaziš? Da, evo za jedno 7 meseci 43.000. Pa da, povozim svugde, ali imamo nastupe, haos, Skoplje, Makedonija, Crna Gora, Bosna, gde god, znači haos. Non stop sam u kolima, da. I baš ne izlazim, i ono, fakultet, kuća, studio, non stop sam u kolima. Dobro, kada biraš auto, šta ti je bitno onda automobilima? Da li je bitno kako izgleda ili koliko je, što kažu, udoban i koliko je siguran? Pa najvažnija je sigurnost, naravno, i to koliko je udoban i tako dalje, ali jednostavno neka brzina, i to mi nije važno, jer generalno u Beogradu su takvi putevi da ne može da se prilagodi sve tim nekim brzinama. Tako da lepota, udobnost, sigurnost su najvažnije, što se mene tiče, bar što se tiče kola. Zašto si se baš odlučio za ovaj auto? Pa svidio mi se na prvi pogled, raspitao sam se malo o njemu i to je bilo to. Kažeš da si dosta na ulici, šta je ono što te nervira u saobraćaju? Generalno gužva, ovaj Beograd je nevjerojatan što se tiče gužve. I sad kad se radila ova gazela i to, znači, ja mislim da sam prolupao koliko sam se nervirao. Nerviraju me ponegde loši putevi i to je to generalno, navikneš se vremenom. Možda me kad sam kretao da vozim i sami počeci vožnje, možda me tad nerviralo mnogo toga i tad sam znao šta da odgovorim, ali generalno se navikneš na celu situaciju u Beogradu i u Srbiji, tako da sve to postaje normalno. Kolika razlika između Beograda i načina vožnje u Beogradu i načina vožnje po ex-EU republikama? Pa generalno svugde isto, to je neki taj balkanski mentalitet gde svako tvrdoglav u saobraćaju, svako tera nešto svoje, tako da je generalno svugde isto. Dok je malo, naprimer, osjeća se u Grčkoj, ako to nije ex-EU, ali osjeća se u Grčkoj velika razlika gde su svi hitri, ono, kod nas je katastrofa. Generalno mislim da smo mi Balkanci veoma loši vozači. S obzirom da imamo ogroman problem u Beogradu što se tiče parkiranja, bar ovde gde se mi sad vozimo, na Novom Beogradu, a znam i da je u tvom delu grada gde ti živiš veliki problem što se tiče parkinga, da li ti se dešavalo da te sačeka ona koverta na prozoru gde piše da moraš da platiš kaznu za nepropisno parkiranje? U mom kraju nema zona, ja sam na Medaku i tamo nema zona, ali tamo su se tako odjednom izgradile zgrade i nadzidale zgrade, i tako da uopšte nema parking mesta i kružim po jedno 25 minuta, pola sata da bi našao... Da li su zone tamo gde je tvoj muzički studij? Tamo jesu, da, ali pazim, imam sada i svoje parking mesto tamo zato što imam i firmu i tako dalje, tako da pazim. Ali mi se dešavalo naravno u gradu da zaboravim, odlutam, mislim, ne uplatim zonu i nađem čestitku, kako ja to nazivam. Muzika.
moja želja si ti osjeti dotir moj ljubavi. Pre neki dan si išao u Skoplje, rekao si mi da si doživio jednu malo neprijatnu situaciju u saobraćaju. Šta se desilo? Da, na autoputu, to mi se prvi put desilo i to nikad ja mislim neću zaboraviti. Išli smo najbržom trakom, levom trakom. I ispred nas je čovek zaspao u kolima, udario u bankinu i krenuo da se obraća po autoputu. Znači, to nikad nisam vidio u životu. I što je najkomičnije u celoj toj tragičnoj situaciji, čovek koji je stao na sred autoputa, izašao da vidi da li je sve sa kolima u redu i nastavio da vozi, auto razlupan, znači neverovatna situacija. Dobro, da li apeluješ vozačima da ipak kada su umorni ne trebaju da sednu za volan, ili oni koji mnogo popiju da možda preuzmu taksi nego da ugroze neki drugi nedužan ljudski život? Nikako, znači što se tiče umora i tih situacija, 1000 puta sam bio tim situacijama, završen s nastupom i da krenem u Beograd iz Niša, iz ne znam, Bosne i tako dalje, to nikako da ne rade ljudi, jer nesvesno će zaspati i mogu napraviti svašta. I za kraj, kakvi su planovi, s obzirom da već očekujemo i tvoj novi spot, koliko možda već kad se bude metala emisija ćemo vidjeti? Pa novi spot uskoro, novi spot znači ovih dana i album, ja mislim, do kraja decembra. Moja želja si ti osjeti dotir moje ljubavi. Priđi mom separeru, klizi jezikom po mome telu. A moja želja si ti osjeti dotir moje ljubavi.